Još jedna nedelja, još jedna večer. Da li ima nešto novo? U stvari, šta bi to bilo novo? Čemu još da se čudimo? Možda je to jedina tema koja je zanimljiva. Čemu još da se čudimo? Kao da nam je i ovo što imamo oko sebe dovoljno, pa bismo još da se čudimo. Čemu još da se čudimo? Sva što smo doživjeli, skoro više ništa, ničemu ne možemo da se čudimo. Čini nam se bar. Čemu se čuditi? Čuda ili ima isuviše ili ponestaju sasvim. Kako ko razume čudo? Čemu još da se čudimo? Zašto bismo se ošto čudili kad nemamo naviku da se čudimo? Ne treba da se čudimo onome što nas ne čudi. A kad nas pitaju šta se sve nas čudi, onda kao nekakvi filozofi odgovaram, ah, da znaš samo šta je sve to, ništa me više ne čudi. Ništa me više ne čudi, mrtav sam duhovno. Ništa me više ne čudi. A šta bi me pa čudilo? Ne očekujem ništa, u stvari. Kako to zvuči? Zapravo, najčešće, mnogi čini se da ne očekuju ništa od sebe. Zato i nemaju čemu da se čude, čini se. Jer u tom smislu od sebe ne treba očekivati čuda. Svi su tako. Čovjek je tako slab. Otišli su tri puta u crkvu i onda kažu, čovjek je slab. Rekli im sveštenici. Čovjek je slab. Posmatran odnosno na Boga. Ali čovjek ne mora da bude slab u svakoj situaciji. Pa i slab čovjek bi se čudio kada ne bi stalno bio u slabosti. Kad bi ta slabost recimo bila bar povremena. A ovako, ne očekujući ništa od sebe, on se... Nema čemu da čudi, jer u stvari jedino je sam sebi važan. Zanimljivo je kako je ta američka ironija radila u vreme čuvene pesme Psihomoda Popa. Ja volim samo sebe, svog jedinog mene. Koja bi trebala da predstavlja ironiju, ali ona to naravno nije. Ona samo obaveštava da ni prema kome neće imati milost, jer ću svemu gledati samo sebe. I ako ne bismo uvijek optuživali druge da su takvi, i slučajno pomislili da smo mi sami takvi, da zanimljivi bi smo rezultata došli, ali pošto nema nikakvo čuđenja, niti ima bilo kakvog pokušaja duhovnog produbljivanja samog sebe, slabo će sveštenici postići sa onima koji ne žele duhovno da budu pokrenuti. Lako je odlaziti u crkvu, lako je znati krstiti se ili verovati. U današnje vreme čini se. I paradoksalno, tamo gde nema vere, bivamo ovčice, ja? Baš kao što se to negde kaže. Ja? Tako smo obezbloženi, bezčovečni, a ipak ovčice. Zle male ovčice. možda je to nekako najbolji opis čoveka današnjice. Ako je onaj pre prosvetiteljstva bio optužen za samoskrivljenu nezrelost, on ili nikada nije dorastao, pa u tom smislu nije ni dorođen. Ili je pretvoren u nekakvog robota koji se ničemu ne čudi, samo prima podatke, izvršava naređenje.
veštačka inteligencija koja to nije, ali deluje, boga mi. Deluje na ljude. Ali što na one koji se ničemu ne čude. Oni u stvari mirno prihvataju svakovrsnu monstruoznost i ne pokreću se. Čudovato je kako je to nekako ispalo da živimo u vreme opšteg pokreta, žurbi, brzine, a da zapravo ostajemo nepokrenuti. Zanimljivo je to. Imamo nekako, kao da se nalazimo stalno na onom, ali bez svesti, evo, o tome. Na onom što je Kant nazivao percepcijom, evo. Nekako smo u nekom području svesti koja više nije ni svest, gde više manje znamo sledeći korak koji ćemo da uradimo do bez nekog jačeg plana. U tom smislu, čim pređemo godine karijernih ambicija, sve prestaje da nam bude zanimljivo. I upravo onda kada dođemo do vremena da se nečemu načudimo, pa čak i sebi, jel? Što je najzanimljivije. Mi se upravo onda održavamo, jer se plašeći smrti držimo tog puhog postojanja koje nije nikakva naročita samosvest, nego je, moglo bi se opisati, preblejenje. Nekada je i u Hercegovini bio taj neki motiv u reči zuriti. Oto da prezimemo četvrtog profesora Zurovca. Stanje kome gledaš, ali ne gledaš ništa posebno. Neki su to čak smatrali nekakvim šamanskim pogledom ili čarobnjačkim to, ali to je samo tada kada to zurenje ipak ima neku vrstu, da kažemo, samosvesti i posmatranja, neko samo zurenje, samo zrcaljenje, nekako, ne možda sasvim svesno, ali tako da vodi računa. Ne ono koje mora moći pratiti sve moje predstave. Da, izgleda da ta nekakva samoskrivljena nezrelost prebiva i danas, samo što je ona tako izražena u odsustvu čuđenja, uglavnom u potrazi za komforom. Da zapravo taj komfor se ne uživa preveliko vreme, jer sudeći po onome što se događa kod ljudi koji ozbiljno radi, pa i zapadne civilizacije, pa boga mi u istočne civilizacije, vidimo da mnogi ne sede skrštenih ruku, ne bleje. Ja? Oni su više zauzeti onim što rade radi preživljavanja nego što bi bili na nekom smirenom stanju svesti. Može biti da je to mehaničko čak, u slučaju raznoraznih proizvodnih traka ili pak kompjuterskih operatera, jel? Tih nekih sekretaričkih poslova. I zauzeti su i sve ih tera da se ničemu ne čude, jer sve je moguće. A ne, naravno da je najčešće moguća ona katastrofa koja se zove izgubiti posao, nemati para, biti gladan, jel? To hoće čoveku da preti ukoliko je slučajno pravdoljubiv ili nema neku dovitljivu, skriveni način da sopstvenu pravdoljubivost izrazi.
Zanimljivo da, ništa nam nije čudno. Svi smo tako hladni u svom nečuđenju. Još uvijek ima onih koji su kobajagi razočarani. Još uvijek ima onih koji više vole svoj zlatni kavez nego bilo kakvo slobodno tumaranje. A opet kad pogledamo i taj zlatni kavez, vidimo da je u njemu obično jed nekakva. Nekakav jad u izvornom smislu kao otrov. Baš to unutra. I to je zanimljivo. To je potpuno protivrečne situacije i protivrečnosti koje nam uopšte ne smetaju. Freud bi rekao čisto nesvesno. Izgleda svi su više nesvesno ponašamo, tako da to više nema neku romantičnu notu kao što su to mislili nadrealisti, da je nesvesno nešto kreativno. Više čovek zapravo nesvesno, ako se nesvesno ponaša, on se ponaša tako da se zapravo ponaša prema utvrđenom karakteru nad kojim nema nikakvu kontrolu, jel? To jest, ispoljava ga nesvesno. To je onda zanimljiv moment, kako je jednostavno objasniti zašto se ljudi ne čude. Niti su vaspitani da se čude, niti imaju vremena da se čude, a i ako imaju vremena da se čude, opet kažem, nisu vaspitani da se čude i zato se ničemu ne čude. Neki koji nisu prošli ništa važno, osim ono što se obično važno u životu prolazi, smatraju kao da su prošli čitav svet, da su sve videli. U stvari, vrlo često ne znaju motive sobstvenog ponašanja. Zaista je taj pojam postistine nešto što je ispoljilo svoje dejstvo. Dakle, više nam je više se poigravaju našim osjećanjima i mi se ponašamo potaknuti navodnim osjećanjima, a ne nekim ozbiljnim promišljenjem svojih postupaka. Vrlo često nemamo zapravo, jer se ne čudimo, uvidu to da li i u kojoj meri kada sudimo drugim ljudima, sudimo zapravo prema nekoj svojoj meri koja ni nama samima nije jasna. Naravno, sudeći druge strožije nego sebe. Iako ljudima izgleda obična zapravo prva rečenica svake etike, ako ćemo još uvijek do toga da držimo. Tražimo od sebe uvijek više nego drugih. Ne, nemojte da tražite ništa od mene. Ja sam najbolji. Ja sam sebi jedini, utoliko sam najbolji i to me svrstava u najbolji. To je jedinstven način da se bude najbolji, da se bude istovremeno najgori, čim zamislimo da postoji još neko osim moje ja. A moje ja je već dovoljno začuđeno samim sobom, ono je tu da pomogne samom sebi, da ga ništa pre svega ne boli, utoliko je današnji hedonizam jednim delom svakako epikurejski. Najvažnije je da ne boli sad ako prije to je lepo. Ili pak imamo među nama kamikaze koji primenjuju kirenjanski hedonizam, koji gledaju da će da prežive svoje uživanja, zapravo permanentni pokušaj samoubistva. No,
Kako bilo da bilo jedni, bilo drugih hedonisti retko se čemu čude, oni uglavnom traže način da poboljšaju svoje zadovoljstvo i nemaju pitanja čuđenja oko sebe. Kažem, najteže je onima koji bi se možda i čudili, ali su anestezirani dugim radnim vremenom i prosto nakon toga umorni i traže odmor. I u tom trenutku umnu radnju smatraju zapravo naporom. Jer bez obzira koliko god imate zapravo mehanički posao koji radite, zapravo stalno nekako vam se čini da mislite glavom, jel? I posle toga što čak i ako fizički posao radite, čini vam se da nije samo telo umorno, nego da vam je i glava umorna. Bez obzira što radite fizički posao, jel? A posle fizičkog posla najmanju ruku mora čovek da se fizički odmori. I u tom intervalu nema vremena da se čudi. Tek kad se odmori, ako bude imao vremena, on će se čuditi. Pod uslovom još i da... Ali to je najzanimljivije zapravo, to neko vaspitavanje za čuđenje. Ne zauzimanje prosto karakterne pozicije večitog razočaranja koje se više ničemu ne čudi. Neko čuđenje čuđenja je... Čuđenje nad samim čuđenjem, jel? To je još uvijek nekako čuđenje, čak i kad bi bilo tako prazno, jel? Ali ovo je mnogo manje, kažem, dakle, zato što bilo kako čuđenje zahteva još nekakav uvid u sebe, jel? A vaspitani smo da to ne bude, Dakle, kao što tvrdim, nakon francuskog prosvetiteljstva, koliko god ga neko nazivao bezbožnim, iako to je nepravedno, jer su neki od njih zaista bili vernici, koje je kazalo, nemoj da ti pričaju, ima i hrabrosti da se služiš svojim razumom, to mu je taj, ima i hrabrosti, sapere aude. Zapravo, u savremeno doba, ba, savremeno doba, jel? Pa možda i 100 godina već u tom ne ima, ako tako možemo još da nazivamo nekakvu savremenost, koja se čini svima da je sasvim ultimativna, baš kao što je život u ovom trenutku dok živimo, pa onda tako misle i o savremenosti, a savremenost je naravno, onda dok traju neki principi savremenosti, nema sumnje da barem 100 godina izgleda da verovatno više, verovatno možda posebno intenzivno nakon Drugog svjetskog rata. Radi to antiprosvetiteljstvo, nemoj da znaš, nemoj da se koristiš svojim razumom, to je naporno, pusti, nemoj da misliš, daj evo ti mašina, pritisni dugme. Mislim, šta se zajebavam, evo ti program, evo ti igrice, zabavljaj se, igri se, nemoj da misliš. Nekad su još mislili da je misliti opasno, vjerovatno misli danas da je misliti opasno, jer misliti znači uvijek imati distancu sprem onoga o čemu se misli, ne prosto biti zaronjen bez ikakvog distance prema onome što nam prelazi. I još zamišljamo da smo tako prirodni, ne da nismo prirodni, nego... Koliko god da smo prirodni, previše ličimo na životinje, bolje da budemo nešto što jesmo, to su ljudi, nešto veštačko. Nešto što, čemu se poreklo i mogućnost ne vidi tako, i ako se vidi na neke načine. Zato se ne čudimo, sve velike priče su ipak izgleda ispričane. Izgleda da Lyotard, bez obzira kako je to pogrešno reći, kad je u pitanju njegova izjava o kraju velikih priča, nekako dočarava ipak atmosferu te potrošenosti. Evo, gledam recimo bilo koju vrstu muzike da čujem posle 2-3 pesme, postaje mi dosadno. Bar kad je u pitanju popularna muzika. To je stvarno onako gotovo nešto na traci gde...
svako prati svoje, baš kao što su neki nekada bili metalci, neki punkeri, neki ovi, neki oni, a zapravo su se svi ovaj, samlili u ovaj, nekakve odrasle ljude koji su monotone i dosadne. I koji su prestali, naravno, da se čude, barem oni koji su, kako da kažem, koji još nisu podiligli, dakle, velikoj mašini od posle 1980. recimo. Tamo kad je ta takozvana njihova država blagostanja prestala da postoji, kad su ih ubedili zapravo da nemaju šta više se čudi. Radi, čuti, imaćeš para, otići ćeš na Havaje 10 dana i radi i ćuti i tamo ćemo da te zovemo i nećemo ti dati da se odmoriš i ako nećeš ti ima ko hoće. Ovaj. I tako je ovaj, uslovljavanje koje dolazi kao da kažemo način života. Jel? Nešto što je mnogo, nešto što mnogo više zaokuplja narcisu jednu psihu do upravljanja drugim ljudima nego ovo, kako se zove, pogled u sebe. Dakle, oni koji su već odavno podrgli tom prostiteljstvu, ti bolesnici koji neprekidno igraju kompjuterske igre, borave na mrežama, neprekidno, jel? Kažu da deca provode oko 8 sati dnevno na telefonu. Verujem da i odrasli provode skoro slično vreme. I da zbog toga ne mogu da rade dovoljno dobro, verovatno. Ali eto, ovaj, dok ova deca još uvijek su na neki način sposobna da se čude ili bar da nas nekako začude, evo čujem da deci koji su oduzeli u nekim školama ove mobilne telefone, da su potpuno bila oduševljena efektom nakon 2 do 3 dana, ovaj, da su ponovo na času, da su prisutni, da tu ima šta i da se čuje, da nije to samo ovaj, buljenje, zurenje u neki ekran, mail ili da tu postoji živ nastanik s kojim nema šta da imaš neku čudesnu ovaj, povezano s nekom mrežom, nego tu čovek živi. Ovaj. Može da se pita. Nešto, ovaj, nešto što je evo, začudilo mene, začudilo je još neke ljude, ovaj, vidim, ali ovaj, pokazalo da su i same deca mogla da budu kreativne u tom smislu, da su se i sama začudila nad promenom stanja kojim se dogodilo, da samo prisustvo je nešto što je bitno kada ste za ekranom, niste samo prisutni, potpuno ste uključeni u ekran, ovaj, to je to pitanje. I onda, naravno, ovaj, budući da ekran emituje, a već dugo vremena emituje, ovaj, jel tako, i od pre računara, jel tako, televizijom, jel. Emituje tu sliku ovaj, za koju ovaj, važi Gide Borova, valjda, ovaj, fraza ko vlada slikom, vlada željom, ko vlada željom, vlada svetom, jel, izgleda smo tome time potpuno pokoreni ovaj, dan danas. Ovaj. I onda proizvodimo ono što bi Baudrillard nazvao hiperrealnost, neku realnost koja je vrlo lepa, koja je super prosto, gde smo ostavljeni sami sebi ovaj, da blejimo, ne da se bavimo sobom, nego da sebe odmaramo, da sebe zabavimo, jer nam je ovaj, nešto kao mentalno drkanje svake vrste, ovaj, tako bi se reklo. Ovaj. Ono što u drkanju nalazimo je ono što smo već prethodno znali i onda kada se tako postavljamo prema svim stvarima, ovaj, onda vidimo da stalno da gubimo upravo taj moment čuđenja, jer uvek već tražimo ono što smo od uvek već tražili, nalazimo samo to, odnosno promašujemo želeći da nađemo to što tražimo, ali ovaj, i naravno tražimo od svih, ovaj, sem od sebe, jel tako, to je nešto što bi trebalo, čini mi se, da se promeni, Bože moj mili, dakle, nekakvom prosvetiteljstvu bi trebalo da se vratimo, ne ovom zaglupljivanju, ovaj, nekako, kako da kažemo, uvijek ćemo imati dovoljno vremena da još knjige pročitamo, bez obzira koliko smo stari ili mladi. Ovaj. Naravno, ako smo mladi, to je zanimljivo, ovaj, ali ako smo odrasli, ovaj, stari, još uvijek postoje stvari koje nas mogu
iskreno začuditi, iako je možemo shvatiti, to je nešto što bi trebalo da ide, čak i da ide sa iskustvom. A evo nekako ne ide, nekako se u svakom dobu ponašamo kao što se nekada govorilo o pubertetu, kao nekakvi adolescenti. Gotovo sasvim neodgovorni, gotovo uvijek spremni da izigramo dogovoreno i da nastavimo da blejimo zadovoljavajući sebe epikurovski ili kirenjanski, sasvim svejedno. Većini je ipak važno da ne boli, zato su spremni da počne najveće zločine. Ko bi znao? I tako, vidimo da se evo nešto nečemu načudismo, iako se obično ne čudimo, pa ako se neko čudi, evo predloga da se malo više začudimo.